Sreća je veoma bitna u našem životu. Sretnici stalno dobijaju sve najbolje, a gubitnici ono što ostane. Ko će imati sreće danas, saznaćemo u novom challenge-u. Pitam se šta je unutra? Želim prvo da saznam to. Suzy, imaš sreće, dobila si nešto mnogo ukusno. Umutili smo žvaku, dodali vodu i sipali u čašu. Wow, super! Ne želim da se zaustavljam. Izgledajte da je to žvaka. Sad ću da naduvam veliki balon. Gledajte. Dobro ti ide. Odleteo je. Baš lepo. Sad sam ja. Ne žuri, Zak. Mislim da ti se neće svidjeti ovaj koktel. Zato što je mnogo hladan. U njemu su samo voda i led. Pazi da se ne smrzneš. Jao, hladno mi je čak i od gledanja. Čoveče, ne mogu ni da otvorim usta koliko sam se smrznuo. Jadan Zak, šta mu je? Izgleda da mu je jezik zalepio za slamčicu. Suzy, bolje nemoj da ga diraš, bit će još gore. Uskoro će se zagrejeti, a ja ću da probam svoj koktel. Ne boj se, Mary, za tebe smo napravili piće sa ljutom paprikom i tabasco. Gorim? U pomoć? To, nastavi, Mary. Rastopila si led na mom jeziku. Kako prija ledena voda. Mogu li da počnem? Znao sam da nećete biti protiv. Da vidimo šta je ovdje. Nešto što ti se neće svidjeti, Andy. Sok od limuna i najkiseliji bombone na svetu. Ne može svaki to popiti. Pitam se da li ćeš ti uspjeti. Srećno! Bože, kako kiselo! Kao da su iscedili sve limune na svetu. Čak mi je i lice utrnulo. Drži se, prijatelju. Nadam se da ću ja dobiti nešto bolje. U pravu si, Suzy. U tvojoj čaši je nešto lepo. Tamo je torta i čaj. Spojili smo to, promešali i sipali u čašu. Sigurna sam da će ti se svidjeti. To je mnogo lepo, oduševljena sam. Koktel me podsjeća na moju omiljenu tortu. Ne mogu da se zaustavim, želim da ga popijem do kraja. I jao, šta je to? Da vidimo. Pa to je višnja. Kakvo prijetno iznenađenje. Joj, sa koščicom je. Mary, ovo je za tebe. Jo, šta je to bilo? Ne razumijem. U redu, probat ću svoj koktel. Sigurna sam da je ukusan. Miriše baš lepo. Bravo, Mary, intuicija te nije izneverila. U tvojoj čaši je hamburger i mleko. Stavili smo to sve u blender i dobili smo takvo lepo piće koje može da ti bude umjesto ručka. Kakav čudan ukus, ne razumijem šta je to. Pa to je hamburger, cool. Blago njoj. Opa, salata. Pa mogu da je iskoristim. Zašto me tako gledate? Novi kokteli, super. Ja ću da počnem. Hajde, Suzy. Zašto se ne uvlači? Zato što si dobila žele. Gledajte, nešto izlazi iz slamčice. Liči na žele crva. Super, sad ću i ja da probam. Ne boj se, Zak. Dobio si sok od jabuke. Sviđa mi se, ukusno je. Izgleda da u ovoj rundi svako dobije nešto lepo. Nadam se da ja neću biti izuzetak. Žao mi je, Mary, ali danas nije tvoj dan. Dobila si koktel od belog luka. Sumnjam da će te se dopasti, ali razmišljaj pozitivno. Tačno ti neće prići ni jedan vampir. Kakav užas!
Šta je to? Šta se to tako osjeća? Osjećam miris belog luka. Suzy, moramo da stavimo zaštitu. A ja? Joj, moram da legnem. Neizvesnost me plaši. Počni, Suzy. U redu, osjećam da ću imati sreće. Osjećaj te nije izneverio. Dobila si koktel od ljutih rezanaca. To znači da će ovdje uskoro početi požar. Žao nam je, ali moraš to sve da popiješ. Hajde, Suzy, verujemo u tebe. Ukusno, ali zašto mi je gorusta? O ne, to je nešto ljuto. Andy, pazi se. Voda, moram hitno nešto da popijem. Ajoj, izabrala si pogrešno piće. U njegovoj čaši je koktel sa wasabijem. To ti sigurno neće pomoći. Ali šta ćeš sad, već si popila. Očigledno, sudbina ti je takva. Nama ostaje samo da čekamo. Boli mi je? O ne, gore, opet ljuto, gorim, u pomoć. Andy, skloni ruke od mene. Moramo da joj pomognemo. Polij je vodom. Kako dobro. Treba mi još vode. Hvala, vi ste me spasili. Sada ti, Andy. Ali već znamo šta je tamo. Mislim da ne treba probati još jednom. Zašto me terate? Kako vam nije sramota? Blago meni, čaša je prazna. Suzy je popila sve. Ajoj, imao si sreće. Možda ću ja imati. Uskoro ćemo da saznamo. Ne brini, Mary, sve je u redu. U tvojoj čaši je plava fanta. Svidjet će ti se. Uživaj. Kako ukusno. Super. Odmah sam prepoznala ovo piće. Mnogo mi se sviđa. Mary, šta će sa jezikom? Plav je. Pa dobro, zabavno je. Ovaj put ću ja da počnem. Osjećaš da treba da požuriš. Dobila si nešto mnogo ukusno. To me podsjeća na čokoladne bombone. Da, to su oni. Super. Sada mogu ja da probam. Osjećam miris sreće. To je miris kafe, Suzy. Ne znamo da li će ti se svidjeti, ali ćeš sigurno dobiti puno energije. Moram nešto da radim. Zašto sedite? Ne razumem. Hajde, budite aktivniji, pridružite se. Zak, probaj brzo. Probaj. Stani. Sad ću, Suzy, sve da probam. Smiri se, molim te. Jao, jadan Zak. Piće od sirovih jaja ti sigurno neće prijati. Kakva gadost. Želim da pljunem to. A šta je tamo? To je jaj. I mrda se. Jao, to je pile. Joj, kako je slatko. Možemo li da ga pomazimo? Prijatelji, moram odmah da probam svoje piće. Osjećam da je to nešto ukusno. Žao nam je, Suzy, ali grešiš. U tvojoj čaši su masline sa vodom. Ovdje je nešto kiselo. Ne sviđa mi se. Osjećam nešto u ustima. To su masline. Ne podnosim ih. Nisi imala sreće. A ja ću je imati. U pravu si, Mary. Dobila si sok od pomoranđe. Hladan i veoma ukusan. Osjećam naranđe. Mogu li da probam? Znao sam da mi nećeš dozvoliti. Piću svoje. Wow, to je milkshake. Jao, Zak, voljela bih i ja da ga probam. Pogledaj me, prijatelju. Pokazat ću ti nešto usmiruće. Gledaj pažljivo i ne skidaj pogled. U redu, Suzy, uradit ću sve što kažeš. Samo sedi i ne smetaj mi, a ja ću uzeti tvoj koktel. Dogovoreno? Nisi se džabe borila za njega, Suzy. Stvarno je ukusan. Napravljen je od svežih jagoda i mleka.
Jesam li zaspala? Moram da popijem koktel. Ali ovdje nema ništa. Gde je? Nemamo pojma. Kao što vidiš, sreća je stvarno mnogo bitna u našim životima. Neka te sreća prati, a ti zaprati naš kanal. Ćao, ćao!